što je potrebno. Ono što je veoma važno i što građani Srbije treba da znaju, mi smo govorili o tome da je izuzetno teško, ja ću na kraju reći šta su prioriteti i za naredni period. Mi smo uspeli u prethodnom periodu, zato je tu danas i sa mnom i ministar Antić i gospodin Milović iz Ministarstva finansija. Ja želim da pokažem kakve smo rezultate posle katastrofalnih poplava postigli u energetskom sektoru i kakve smo rezultate pre svega postigli u reformama javnih preduzeća. Za prvih 6 meseci proizvedeno je 400.000 tona više od planiranog, proizvedeno je 16.700.000 tona, ukupno 3% više od plana. Istovremeno, izvezeno je električne energije u iznosu od 64,1 milion evra, a uvezeno za 16,8 miliona evra, što predstavlja suficit od 47,3 miliona evra. Procenat naplate je uvećan na 96,54%, što je uvećanje za 5,60% u odnosu na isti period prošle godine i po ovome se po prvi put nalazimo iznad evropskog proseka, iznad evropskih standarda koji iznose 95% naplate. Dakle, to je jedan od ozbiljnih rezultata koji su postignuti. Takođe, mislim da je veoma važno da naglasim da su postignuti dogovori sa najvećim i da najveća javna preduzeća plaćaju električnu energiju, ali i najveća privatna preduzeća. Postignut je dogovor i sa Srpskom fabrikom stakla i oni će u 2 navrata, zaključno sa 31.8. platiti svoje račune. Takođe, želim da kažem da mi ovim zakonskim izmenama u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da bi ljudi razumeli kako i na koliko ozbiljan način pravimo, ponovit ću tu reč, taj pridev, ozbiljnu državu. Dakle, mi do sada nismo